Čuli ste za Jimmy Jumpa, verovatno. Čuveni svetski striker, mada u našem jeziku ne postoji izraz za osobe koje upadaju na uglavnom sportske manifestacije i na kratko ih prekidaju. Nekada su obučeni, a nekada nisu. Jimmy Jump je 2009. godine na Roland Garros uletao i pokušao Federeru da stavi kačket na glavu, ali u tenisu generalno to nisu tako česte situacije. Ipak, 96. se desilo i to baš ovde na Wimbledonu. Pre početak finala između Richarda Krajčeka i Malivaja Washingtona. To je tada bilo šokantno finale, jer tad su dominirali Sampras, Becker, Agassi, ne znam, Ivanišević, Edberg i tako dalje, a u finalu Krajček, 17. nosilac i Malivaj Washington, koji nije bio nosilac uopšte i koji je prvi Amerikanac afričkog porekla još od Dertora Eša koji je došao do finala. Međutim, to finale dobio Krajček 3-0, ali to je ono što nas ne zanima. Zanima nas šta se desilo pre početka meča. Desilo se ovo. Striker, ženski, osoba do 23 godine, koja je uspela da uleti na teren i da optrči jedan krug pre nego što su se uhvatili i odveli gde je već trebalo da odvedu. Ali, pogledajte njih dvojicu. Mislim da im uopšte nije loše palo. Krajček je rekao, bilo je dvoje strikera, jedan muški, a meni je zapao ženski, što je super. A Washington je rekao, pogledala me, nasmijala se i ja sam vrlo brzo zbog toga izgubio tri seta. Nikad originalniji izgovor za poraz nisam čuo.